imam utisak da vrlo često zaboravimo i na decu i na roditelje koji se suočavaju sa ovakvim izazovima. A ono što je interes naš zajednički jeste da praktično, kao što smo i u ranijim godinama sarađivali sa ovim divnim humanim udruženjem koje bez obzira na dan i na vreme i na praznik okuplja svoju decu i korisnike i radi intenzivno kroz radne terapije, kroz stručni rad sa njima, znajući koliko je u stvari roditeljima ta vrsta podrške potrebna. Mi smo baš u cilju ponovne podrške ovom udruženju razgovarali sa Sandrom i Zagom i pitali smo šta je to što je njima danas neophodno. Oni su nam rekli da bi voljeli da imaju jedan televizor koji će im koristiti i za pokret i radnu terapiju. Članovi Srpske napredne stranke su se okupili, mi smo skupili sredstva i vrlo smo zahvalni što su nam danas otvorili vrata i što smo mogli njima da pomognemo na ovaj način, da im evo i ovim jednim lepim gestom danas pružimo podršku i kažemo da smo na istoj strani i da sve ono što bude bilo njima potrebno u radu, da ćemo biti tu. Mi se već godinama družimo ovde, a ovo, sve što ste vi videli, to je moje društvo. Naše udruženje zaista nekoliko godina unazad uvek bude podržano u svim projektima, u svim našim aktivnostima, koji nisu samo projektne aktivnosti, nego bilo kakva ideja koja nam je potrebna da realizujemo neku novonastalu aktivnost, odlazak na neku ekskurziju, kupovina bilo kakvog drugog pomagala, sredstva za rad i tako, uvek nam dobro dođe. Ovog puta smo mislili da to bude televizor, eto to nismo imali, a značio bi nam prilikom realizovanja nekih muzičkih, pokretnih aktivnosti,